Mnogi umetnici izoluju se kako bi lakše radili. Mada ova godina nametnula nam je drugu vrstu izolacije. Kako su se umetnici izborili sa time, razgovaramo danas sa slikarom Petrom Mošićem, koji mi se pridružio na Skype-u. Dobar dan, hvala vam što ste se uključili direktno u Puls Srbije. Hvala vam, hvala vam. Na koji način je, evo, ova izolacija uzrokovana pandemijom koronavirusa uticala i na vas lično i ukoliko ste razmenili iskustva na vaše kolege? Pa, na mene lično kao likovnog umetnika jeste nije uticala ova situacija. Praktično nije uticala u onom smislu koji se tiče ti nekih radnih navika koje sam imao i pre pojave ove pandemije. Tako da u stvari ova situacija samo doprinela da se što više skoncentrišem na svoj rad i da intenzivnije razmišljam o nekim planovima za neki period kada se bude smirila ova čitava situacija, koje se odnose na izlaganje, na razne projekte, na razna gostovanja, kolonije, rezidencije i tako dalje. Ali uticala, ako govorimo o finansijama, odnosno prodaju umetničkih dela i o toj nekoj izlagačkim delatnostima po galerijama, dakle to su te neke situacije kada vi morate umetničko delo fizički da odnesete na neku lokaciju ili neke određene osobi kako biste dobili novac ili kako biste realizovali neku značajnu izložbu. Tako da takve situacije su definitivno mnogo pogodile slobodne likovne umetnike koji isključivo žive od prodaje svojih umetničkih dela i nadamo se da će se prosto nekako ova situacija u skorašnje vreme smiriti kako bismo se vratili normalnom životu. Da, na koji način ste onda vi eventualno snalazili, jer evo svedoci smo različitih online nekih virtuelnih izložbi u Srbiji i svetu. Da li je takva praksa bila moguća i kod nas? Kako da ne, kako da ne. Prosto ta tehnologija je kod nas jako dostupna i nekako u dogovoru sa našim galeristima i kustosima smo u tim nekim periodima kada nismo mogli da se krećemo, odnosno da prosto priređujemo te neke izložbe po galerijama, organizovali te neke virtualne prezentacije, virtualne izložbe, kako na našu radost umetnika, tako i na radost naravno sami galerista, ali i kolekcionari i ljudi koji prate umetničku scenu. Ja lično sam se trudio da iskoristim periode kada su se mere malo popuštale i kada se smanjivao broj zaraženih za učestvovanje na raznim tim nekim grupnim izložbama, pa čak što više ove 2020. godine sam osvojio dve značajne nagrade za slikarstvo. Prva nagrada se zadesila odmah možda na početku same godine posle ukidanja onih mera u prvoj, dakle da kažem, posle prvog perioda karantina, kada posle dve nedelje organizovana jedna izložba u galeriji Art for All na temu umetničkih dela koje su nastali u vreme izolacije i tu jedno moje delo osvojilo nagradu publike kao najbolje delo na toj grupnoj izložbi. A druga nagrada praktično me iznenadila pre dve i po nedelje, naime pozvala me Ljiljana Kapor i saopštila mi je da sam dobitnik nagrade za slikarstvo iz fondacije Momo Kapor, što je velika čast i velika privilegija s obzirom da znamo ko je sve dobijao nagrade u prethodnih 10 godina koje je dodeljivala ova fondacija i praktično sam najmlađi dobitnik te nagrade s obzirom da sam 17 godina prisutan u umetničkoj sceni, još uvek pripadam toj kategoriji mlađih umetnika. Tako da sam se nekako zaista trudio da nadomestim sve ono što nam je možda bilo onemogućeno ove godine i što nam je bilo i ukinuto i odloženo, barom što se te izlagačkih aktivnosti tiče. Da. Petre, hvala vam puno što ste danas bili na neki način gost Pulsa Srbije, kao smo se videli ovako virtuelno. Da, ova neka otuđenost koju smo, nažalost, osuđeni ove godine, možda je postala i simbol na neki način, a vama umetnicima inspiracije za stvaranje, a ne teret. Koliko smo videli iz vašeg slučaja, je i zaista dobra bila za nagrade i čestitamo na njima. Da. Hvala puno. Hvala vam puno. Hvala. Evo, danas smo, hvala još jednom, danas smo, dakle, govorili o umetnosti, o tome kako su umetnici stvarali u izolaciji koju im je nametnula koronavirus ili u izolaciji koju su sami sebi na neki način nametnuli.